Molim? Hoćeš da mi pečuvaš bebu? Da mi pričuvaš. Da mi pečuvaš bebu. Hoću. A gdje ti ideš? Ide na posao. Na posao? Da. Čekaj, jesam li ja baka ovoj bebi? Si joj ti mama? Da. Ti si joj mama, ideš na posao i ja treba da čuvam sada moje unuče. Ja, što mi je slatka unukica. Pa na koga liči, jel na tebe? Ne, na tebe. Na mene? Da. Hajde, vidimo se, bit ćemo dobre. Ćao. Da. Htjela sam se. Ja, mi smo se baš zabavljale. Moja unuka je bila mnogo dobra. Nisi mi rekla kako mi se zove unuka? Jelena. Jelena? Da. Ja, slatka je Jelena. Ali sad hoće kod mame. Mama. Đuške, palave vaskuške, izvale ja rupe, neće ići s kuške.